kako ih sa njime. Nikako da kuš. Na kare još ništa. Ne znate u kako ništa. Ništa. Kaže da je u kritičnom stanju. A kako je on pokušao? Mislim, žao mi što pitam, ali hteli smo da pitamo kako je pokušao da izvrši samoubistvo. Slušaj, on je bio, mene snajk je bio rođendan juče. Aha, juče, da. I on je bio tu. I zvao me, idemo gore u centar, dođemo malo do centra gore. Rekao, ma neću šta, imam da popijemo ovdje, rekao i da pojedemo. I da se gostite ovdje kod kuće. Da, pa ovdje tu je bio Stočić i tako tu sedili. Kad je to bilo, ne znam, nije tačno koliko je sati. Ovdje je prijeli požar dole, komšije. Snajka videla, ne znam koliko je bilo sati, oko 8 sati, tako nešto, 8 sati. Tako, mene je odgajio od kilometra. Izveo me na put za sve. Tako. Ja ne mogu da kažem za njega ništa. Tragedija i da se oni dvoje imali, ne znam, ja... Pa popio sinoš, kakav je? Ne pijemo. Ma ne pije, ne pije. Nemaju se stara, imaju se stara, ali nisu urođeni. Da, jasno mi je, da. A koliko je njen muž umro? Pa imam možda te 4 godine. 4 godine, da. Pokojni duša. Ja sam bio sa njima, traktor vozio, ja vozio njihov traktor i sve radio, oro, sve živo. U toj kući sam naučio da vozim i kamion, nisam, i auto, i traktor. To je sam nešto da vas pitamo, njegovu fotografiju i Snežinu, stvarno bi nam značilo. Nažalost, nikad se nisam sliku. A on nije imao ni jednu sliku, znači nije sa njime u životu, odgajio me. Od kilove. Ja bih volio da preživi, da mi kaže šta je. Bar kao sinovcu. Da, naravno. Da znaš šta je po životu.